posle svakog iskušenja dolaze olakšica i ja smatram da je sad moj novi suprug meni nagrada za, za sve ono što sam ja godinama, kako ću reći, ne trpila, nego eto tako živjela takav način života. I opet kažem, niko mi na to nije prisilio, ja sam to svojevoljno radila. I ovaj, pritom je još veća tu moja, ovaj, trebalo bi da bude veća motivacija drugim ljudima, jer kažem, sve što je dobro, mi negativno komentarišemo, sve što je loše, nekako pozitivno. Kad ovako vidite neke druge stvari po ovim Instagramu, Facebooku, po, ja sad razne nekakve imaju formati ti nakih emisija, ono gdje su sve nešto okupaju, nebitno, hajde, ne naglašavam koje, ali to se potencira kod ljudi, to ljudi voli da vide, voli da vide tako te neke svađe, te neke razdore, te neke, evo ne znam, ja ne znam sklop mentalitet kakav smo mi, ali sve nešto što je pozitivno i inače kod nas u društvu sve mogu ljudi da oprosti samo uspjeh i sreću, ne. Ja mislim da bi sad ova naša situacija i evo sad moj suprug novi da je očito lekciju drugim muškarcima. Šta znači slijed sunet poslanika, šta znači oženiti ženu udovicu ili rastavljenu javno pred svijetom cijelim, pred cijelim dunjalukom, šta znači stati za te žene i za te djece, šta znači uzeti jetime u svoj, u svoju zaštitu, jer je on njih u ime Allaha prihvatio kao moju djecu, prihvatio kao svoju i stao uz njih i da ih pazi i čuva. Šta to, to niko ne potencira, takav neki gest je to, nego samo se uhvatili, Mahira se udala, Mahira se nije udala ni iz kakve potrebe, ajmo reći financijske, šta ja znam, neke medijske pažnje, nego udala se zato što mi je potreban muškarac u smislu podrške porodice, želim da budem sretna, da mi je lakše jednostavno, sve je udvoje lakše, a i sam tiče sam se zaljubila. Jedan od najsimpatičnijih komentara mi je bio kad je jedna žena napisala da sam ja našla bildera, koji je sve suprotno od onoga što ja predstavljam. Znači, prije... ne može apsurdnije biti od toga. Naravno, sada sam gledala i da je izgledom nije to fizički... Mi svi možemo govoriti karakter je bitan, ali je bitna, brate, lijepo. Ja sam samo iskrena. Svi mi gledamo i ljepotu i da je neko lijep i privlačen sve to. I da naravno insan, on je jako jedan čestit, fin vjernik, nikakav nije tajkun kako pišu, obični, normalan insan, jako pošten, fin momak, eto sad čovjek, koji ima sve kvalitete da bude u rangu sa mnom ili možda samo iznad mene, a nikako nešto da ja budem superiornija, nipošto jer meni treba jači muškarac od mene ne slati. Tako da to što je builder, nije čovjek builder, nego jednostavno ide u teretanu, vodi računa o sebi. Jako je pedantan, uredan, eto moram i to napominati da ću pisat tamo sve poznije. Ovaj, i baš sam jutro snašalio kad sam nam pošla na emisiju, kaže, reci bogatoj emisiji da sam se na Benđu nekom upoznala. Ja ga pitam šta je Benđ. Ja i ne znam šta je toaleta, nek bude da smo tu. A kako ste se upoznali? Kako ste se zaljubila? E, baš tako, ja znači svog, evo, mogu reći. Možeš ti reći, ako hoći. Ana, ja svog Saladina nisam poznala, tek na ulici nije on osoba koju bi ja upoznala na ulici, negdje usput, kako to već neki misli, mislim, gdje ću poznat čovjeka s kojim ću stupiti u brak i nastaviti život. I takav život s dvoje djece, da ga tek tako ne znam i da neko nije veoma kvalitetna osoba. Znači, to je prvo, nema potrebe o tom da se nešto polemiši. Prvo, ja to ne bi, obzirom da svi znaju kakav je moj kriterij, mislim, apsurdno je i pomisli da bi se udala za nekog ko nije barem 100%, evo 99% tih kriterijima je ispunio. Pa je bila neka, ovaj, baš eto, jedna od humanitarnih akcija, jedan dječak je gluhonijem i nešto se njemu trebalo, on je u stvari imao želju da mene upozna i ja sam onda njegovu učiteljicu koja ga ovaj, tako pazi, koja o njemu brini, pitala šta je njegova želja, ima neku ovakvu želju da bi mu nešto mi kupili, tako to. I onda on kaže, volio bi da ima svoj dres sa natpisom. Ja sam to tako, onaj, da li sam ja to objavila, da li sam ja to nešto prokomentarsala, nebitno, onda je se, evo sad moj budući muž javio i rekao, mogu li ja, jesu budući sadašnji, mogu li ja da to, znaš, kupim, ovaj, pritom da nikom ne kažeš da sam ja, jer ne želi da mu se djela, jel, umani, tako, ja kažem, eto, ako već hoćeš bujrum, jer mi je drago da svi, kogod želi da tako neki hajer učini, da ovaj, ima nagradu.
I onda eto, on je otišao tu da uradi taj dres. A prije toga sam se mi dopisivali, ono, tek tako, ono, poruku, salam aleikum, aleikum salam, kako si, ništa, ništa spektakularno, ništa neobično, sasvim neka obična poruka, nikakve naznake, nikakvog vidika, ničega da će nešto biti nekada. I ja sam baš bio iz Ramazan, bila sa dvije kolegice u tom istom hotelu u kojem nam je bila svadba. Na iftare, da me nazvao da mi donese taj dres, ja sam samo, znači, bukvalno izletla i uletela. Znači, čovjek mi nije ni vidio, brzinu svjetlosti sam, onaj dres, tako ono, bukvalno istrgla iz ruke. I onda mi poslije napisao šta ovo bi, žena. Toliko je to bilo spontano, znači ja sam samo uzela dres, ali salam aleikum, aleikum salam, uzela dres i ušla. I ništa, to je to. I onda opet za Ramazan potrepi se da sam ja za 27. noć u Fahdovoj džami, da on za 27. noć, tako eto, počela se dopisivati. Što znam, najveći, kako reći, njegov čin koji je mene kupio, ono, da bi ja počela neku veću konverzaciju s njim, uopšte je bilo kad sam ja pošla na umru i kada mene nazvao i rekao bilo što bude trebalo tvoje djeci. Tu sam, samo da znaš da na mene računa i da me mogu nazvati, da su oni to bukvalno iskoristili i čovjeka su maltretirali. Tako mene nije bilo. Pa nemoguće. Tako da me je tim, ono, definitivno, ono, ajmo reći, kupio pod navodnicima.